Inflaciji ćemo kraj videti do polovine ove godine, kažu optimistični ekonomisti, dok oni sa manje optimizma kažu da se inflacije nećemo lako i brzo otarasiti. Građanima je već par meseci unazad jasno da inflacija topi mesečni budžet. Vlada je ograničila cene 5 životnih namirnica i goriva, a šta će se dešavati posle isteka tog roka i kako se živi u vremenu inflacije sa nepromenjenim zaradama. To ćemo saznati od Dušana Vukovića i Saveza samostalnih sindikata Srbije i Slaviše Tasića, profesora ekonomije. Dobar dan i dobrodošli u Dan uživo. Dobar dan. Hvala na poziv. Profesore, odmah pitanje za vas. Ono što se svi pitaju, cene rastu, pre svega hrane, i to nekako najviše osjećamo u tim našim budžetima. Kada ćemo videti kraj tom rastu cena? To uglavnom zavisi od svetskih tokova. Mi ovde u Srbiji imamo fiksni kurs, znači vezali smo dinar za evro i to ima dobre strane. Ja sam zagovornik toga. Sa tom kursnom politikom smo dobili stabilizaciju, spustili smo inflaciju pre ove godine, ali sada, pošto Evropa ima inflaciju, pošto svet ima inflaciju, pošto je Evropska centralna banka vodila ekspanzivnu monetarnu politiku, mi smo dobili tu vrstu inflacije. Sada imate inflaciju u eurozoni, inflaciju u Americi, u Engleskoj, i zbog toga u suštini imamo i mi, pre svega zbog eurozone. Evropska centralna banka je napravila grešku, kao i ostale velike centralne banke sveta prošle godine, misleći da je ta inflacija prolazna. Dakle, oni su naštampali ogromne količine novca da bi ekonomija izašla iz one korona krize. I oni su to radili tokom 2020. godine, 2021. takođe, ali su mislili da se to neće osjetiti i sve do sada, u stvari i dalje, oni nastavljaju da štampe velike količine novca. Konačno su sada prelomili i videli da inflacija nestaje, da nije prolazna, nego da se nastavlja i pojačava, i sad su konačno to uvideli svoju grešku i okreću se ka restriktivnoj monetarnoj politici. Dakle, počet će najpre da smanjuju taj vanredni dotok novca, pa će onda da povlače malo količinu novca u opticaju, pa će da podižu kamatne stope, i to počinje. Dosta su spore oko toga, to tek sada počinje, ali u suštini sve zavisi od njih. Mi prosto ovde pratimo njihovu politiku, naročito Evropske centralne banke, i kad ta restriktivnija politika počne da ima utice u Evropi, onda ćemo to i mi osjetiti. Ja mislim da će to biti u toku ove godine, ne prebrzo, ali da će to u toku ove godine se to stabilizovati. U toku ove godine, znači ne polovinom godine, kako su prvobitne prognoze? U suštini ne znaju ni oni. Ne zna recimo ni Evropska centralna banka, jer su oni same sebe precenili u ovom slučaju. Ja mislim da će potrajati. Ja mislim da će do kraja godine biti neke inflacije, ali smanjivaće se stope svakog meseca. Gospodine Vukoviću, dok Evropska centralna banka sve to ne shvati i ne krene na tom putu smanjenja inflacije, pa to osetimo i mi i tekako već osjećamo to. Rast cena, iz bukvalno meseca u mesec rastu cene mesa, povrća, svega praktično što kupujemo. Kako se živi sa zaradama koje, znamo, se nisu menjale? Osim one u javnom sektoru, ali to je otprilike negde u nivou inflacije. Pa ako mogu da kažem, u ime većine zaposlenih sigurno da se teško živi, imajući u vidu da su i najave, a i sada od ovog meseca, tako i primamo neku novu. Oni koji na nesreću primaju samo minimalnu zaradu, ili oni koji su u okviru javnog sektora pa su imali neka povećanja od 7 do 8%, ali vidimo, imajući u vidu da je struktura potrošačke korpe u Srbiji takva da najviše utiče rast i da najviše dajemo novca koje zaradimo na hranu, na bezalkoholna pića, da se tu razlikujemo od ove eurozone, mislim da ćemo još teže živeti. Ono što su sindikati negde sredinom godine govorili kada je počeo pregovor oko minimalne zarade, da nivo minimalne zarade od 35.000 sigurno neće zadovoljiti standard, potrebu jedne obične porodice da reprodukuje svoje zdravlje, svoj život, da bude produktivno i da sutra ode na posao, se pokazalo u praksi tačnim, jer evo, mi imamo podatak za novembar prošle godine da je potrošačka korpa minimalna otišla već skoro do 42.000, i ja ne verujem, ako smo kao sindikat pokrenuli inicijativu da pokrenemo nove pregovore oko minimalne zarade, imajući u vidu da je sada vlada tehnička, da je raspuštena skupština, ne verujem da će do sredine godine i jedna vlada sesti sa nama i kazati da uviđamo ovaj rast troškova života po zakonu o radu, kad oni porastu izuzetno. A sami ste rekli da je recimo voće poskupilo i povrće za 20%, meso za
15%, ulje isto 20%. Korigujući cene, bukvalno znači, svakog mjeseca. Znači, najosnovnije namirnice da one utiču na troškove života i da bi realno trebali da ispregovaramo ne samo novu minimalnu zaradu, nego i sve ostale zarade. Znači, veoma teško ćemo živjeti. Kako se vama čini ovo zamrzavanje cena 5 životnih namirnica i goriva? Ajde da popričamo prvo o ovim životnim namirnicama, kažu namijenjeno je najugroženijim stanovništvu. Je li to olakšava nekako život? Ja imam jedan lični odnos prema nečemu što je osnovno i što je minimalno. Mi u ovom društvu već dugi niz decenija živimo na nečemu što je osnovno i što je minimalno mjesto da se okrenemo nekoj drugoj i ekonomskoj, socijalnoj, društvenoj filozofiji, a to je da idemo ka nečem više. Sigurno da je neophodno, ne verujem da su to samo populistički, trenutno politički razlozi, nego jednostavno da za one, a imamo veliki broj penzionera koji ima veoma niske penzije, imamo veliki broj radnika koji prima minimalne zarade. Koliko je to otprilike? 350.000? Pa recimo, niko ne zna u Srbiji tačan podatak, ali se ovako razmišlja o podatku od 350 do 400.000, ali jedan je siguran podatak, a to je da preko 50% zaposlenih u Srbiji prima do medijalne zarade koja ovog trenutka iznosi 52.000. Znači, 1.100.000 zaposlenih u Srbiji prima između minimalne i 53.000. To je veliki broj ljudi i s obzirom na ovaj skok cena, sigurno da je neophodna mera da se nešto zaustavi. E, sada da li će to da ima nekakve efekte posle izbora, pre izbora, to ćemo videti da oni koji odlučuju i o monetarnoj, i o fiskalnoj, i bilo kojoj drugoj politici, da li će nastaviti sa tim nekim zadržavanjem cena ili će, kao što je ovo tržište slobodno, liberalno, da onda ove cene skaču. Profesore, nije neuobičajeno da u krizna vremena budu ograničene neke cene, ali kako vi gledate na tu meru, evo, za ovih 5 životnih namirnica, još 90 dana, pa evo sad na mjesec dana i gorivo? Da, pa nije neuobičajeno kod nas, jer imamo tu predistoriju kontrole cena i socijalizma i onda kvazi socijalizma, gdje smo stalno nešto kontrolisali, ograničavali i opet nismo uspevali da smanjimo inflaciju. To je loš potez. Dakle, cene ne treba ograničavati. Ne možete silom povećati životni standard. Dakle, ne možete to uraditi prisiljavanjem tržišta da reaguje na neki način, jer neće. Dakle, imat ćete neke nus proizvode koji su, imat ćete posljedice kojima se niste nadali. Kod ograničavanja cena najočiglednija, najdirektnija posljedica su nestašice. Dakle, ako mi sada ove cene što su ograničene, tih 5 proizvoda i benzin, oni su na nivou na kojim već su bile, tako da nemamo neke efekte i dalje ne vide se. Ali kada bi, recimo, prirodne cene, tržišne cene porasle više, a zadržimo staro ograničenje, onda bismo jasno imali nestašice. Dakle, nestašice tih proizvoda, nestašice benzina, redove na pumpama. To je kontrola cene u suštini jedini uzrok, jedini mogući razlog da uopšte ima neke nestašice. Mi se sećamo perioda 90-ih i mnogi misle da smo mi tada imali one redove, prazne rafove, trgovinu benzinom na ulici, onako u flašama. Mnogi misle da smo to radili zato što nismo imali tih stvari. Ne, nego smo to radili zato što su cene bile kontrolisane, ograničene državno i onda smo morali da se snalazimo van tržišta, dakle van legalnih tokova. Nismo, na sreću, nismo uopšte tu u toj situaciji danas, ali u principu kontrola cena dovodi do toga, dovodi do nestašica. Nije dobar potez, dakle može se socijalna politika voditi drugim sredstvima, može se voditi nekim davanjem novca najširom stanovništvu, ali kontrola cena nije dobra. Možda targetirano, je li tako? Targetirano, čak i netargetirano, čak i ono davanje po neke količine novca, čak i to bolje od kontrole cena. A zašto se onda pribjeglo u toj meri? Šta mislite? Pa ne znam, mislim, stvari su uvek u ekonomiji, u makroekonomiji stvari su uvek i političke, dakle uvek vi to morate gledati na jedan način šta je popularno, možda ja nisam gledao da li je to popularno, ali ne bi me čudilo da je to, recimo, da ljudi vole da vide takve akte države. U suštini ovde mi od uvek imamo tu neku, ljudi imaju neku ideologiju koja ih veže za državu, vole da se država pozabavi nečim u privredi, ne razmišljajući previše kakve će biti posledice i možda jednostavno to popularno. Šta vi kažete, kako se država, kako reče profesor, pozabavi privredom, kakvi su efekti toga na zaposlene? Evo, kad slušam sada profesore i te ekonomske kategorije i
sigurno da mogu da se složim sa ovim obrazloženjem koje on zaista stručno daje, to da ne bi trebalo u nekim kapitalodisnim tržišnoj ekonomiji da se država previše meša nego da to tržište. Postavljam pitanje zašto je samo pitanje cene radne snage nešto što nema neku ekonomsku kategoriju, ona je uvek taoc cena radne snage, zarade su uvek taoc nekih drugih viših instituta, monetarne, ekonomske politike. Država se meša i u to koliko će biti minimalna zarada. Evo da vas samo podsjetim da faktički nismo ni imali pregovore, nego je država odredila da minimalna zarada treba da bude toliko, a imamo nestašicu radne snage, uvozimo je i ja bar znam je oko ekonomskih kategorija kad je nešto malo nedostaje da bi onda cena toga trebalo malo da se poveća, ali vidite, zarade radnika u Srbiji uvek su na nekom minimalnom nivou, niskom nivou, tako da ja se ne slažem sa nekim politikama ekonomskim i socijalnim koji su se duboko unazad deceniju vodile ovde u Srbiji, a taoci su radnici i zaposleni koji zaista imaju po meni niske zarade i minimalne i prosečne, iako prosečne ništa ne znači. Niko ne živi od prosečne zarade, neko od neke realne. Da, vi ste upravo naveli da najveći broj zaposlenih, je li tako, medijalna zarada, ono što je najčešće zarada u Srbiji, je zapravo ispod proseka. Apsolutno, pa evo 12, evo profesor će da to potvrdi statistički jedan podatak od 19 delatnosti ili grana gde se prati prosečna zarada, znači šta ja znam, od bankarskog sistema do građevine, metalskog, svih sektora javnih. Vi imate 12 sektora u kojima su prosečne zarade u tim sektorima, poput građevinarstva, usluge, trgovine, za 15, 20 do 30% niže od prosečnih zarada. Normalno, to neke druge delatnosti, IT sektor, energetika i tako dalje, dižu tu prosečnu zaradu, ali 12 sektora koji sigurno zapošljava preko 1,5 miliona zaposlenih u Srbiji ima prosečne zarade ispod prosečnih zarada u Srbiji. Profesore, minimalna cena rada šta prati? Kako treba da bude formirana? Tržišno jeste, kod nas je, dobro, postoje ti pregovori, ali u suštini na kraju to preseče država. Ja hoću samo da ukažem na posledice državnog određivanja minimalne cene rada. Da. Dakle, svima nama je stalo do najugroženijih kategorija. Svi mi hoćemo više zarade, posebno za te najniže dohotke, ali kao ekonomisti moramo da ukažemo na posledice toga. Ako vi stavite previsoku minimalnu zaradu, vi dobijete nezaposlenost. Dakle, dobijate firme koje neće moći to da plate. Možda se to neće osetiti u Beogradu, jer su plate svakako više od tržišnih, ali će se osetiti u najsiromašnijih opštinama u Srbiji. Dakle, imate opštine gde su zarade, realne zarade su stvarno niske i privreda to ne može da podnese. Ako ih povećate državnim dekretom, vi onda stavljate firme u nemoguću poziciju, ne mogu da isplate radnike, neće ih ni zapošljavati, otpuštaće ih, gasiće firme, neće otvarati nove firme, neće otvarati radna mesta. Dakle, ima jednu ozbiljnu posledicu, jako negativnu, upravo za te najugroženije slojeve. Dakle, moramo biti pažljivi kad govorimo o ovim stvarima. Šta vi kažete na to? Pa ne znam. Je li dovoljno dobar argument? Pa to je argument koji je sigurno i teoretski i praktično negde dokazan, ali za mene kao predstavnika radnika, unazad 2-3 decenije, stalno smo taoci upravo ovih argumenata koji su sigurno i objektivni i realni, a to je ako je visoka cena radne snage, onda ćemo imati nezaposlenost. Ali mislim da strategija jednog društva da stalno ide na to da je ono konkurentno i u odnosu na Evropu i u odnosu na svet, samim tim, samo što su zarade male, ne govori o nekoj perspektivi tog društva, a mislim da opet imamo dovoljno argumenta koji govori o tome da mladi, stručni, odlaze iz ove zemlje i svoju perspektivu, egzistenciju, pa čak i čine nekim drugim ekonomijama, odlazivši iz ove zemlje. I ja sada ne znam kako da nađemo taj modus ekonomski i socijalni, gde ćemo zadovoljiti interese i sveta kapitala i sveta radnika. Mislim da je dug period zadovoljavanja interesa sveta kapitala i da bi on možda mogao malo da stegne kaiš u vidu smanjenja profita koje ostvaruje, evo, profesore, mi bar u sindikatu čujemo da su unazad nekoliko godina, bar po osnovu onih izveštaja, godišnjih izveštaja, profiti, privrede i ekonomije u Srbiji porasli za 200 do 250%. Znači, taj interes koji kapital ostvaruje dugi na uštrb
interesa radnika i da bi sigurno ne može apelima i parolom, nego zaista tom brigom i odgovornošću za to kuda idemo, da li ćemo imati mlade ovde koji će za 10 godina razvijati ekonomiju Srbije ili nekih drugih zemalja u Evropi. Ja mislim da bi morao da se napravi jedan konsenzus između sveta rada i sveta kapitala i da u nekoliko narednih godina izuzetno povećavamo zarade, a da se kapitalisti i svet privrede malo odrekne tog svoje, malo tog svog profita, dobiti ostalih stvari. Da se vratimo na ove zamrznute cene, moram da vas pitam, zamrznute su na neki rok i taj rok će da prođe, je li tako? Evo, gorivo 30 dana, je li tako, mesec dana, a ovo još 90 dana, onih 5 životnih namirnica. Šta se dešava u trenutku kada to sve istekne i država kaže nema više ograničenja? Hoće te cene da eksplodiraju ili... Zavisi će od tržišnih cena u tom trenutku. Možda te cene realno padnu, dakle tržišne cene toga, benzina, eto kao najočigledniji primjer, možda one realno budu niže, jer to stalno fluktuira, evo sad su opet više zbog raznih problema u svetu, možda realno budu niže, u tom slučaju se ništa ne dešava. Ako one budu više, onda ćemo već i pre toga imati nestašice, a onda će, čim se ukine zabrana, onda će one krenuti, vratit će se na tržišni nivo, ako je on više od toga, dakle mogli bi da skoče. Mogla bi da skoči, samo moram vas pitam ono što mnogi zanima i ljudi ne znaju. Kažu, svi inflacija će posustati, pa će biti manja i cene će početi da padaju. Jer mi možemo da očekujemo da ove cene koje se ovako uvećavaju u nekom trenutku kada inflacija počne da posustaje, da će one da padaju ili će da se zadrže na tom nivou i ostanu takve kakve su? Zadržat će se, dakle, inflacija je tok, neće se one vratiti. Ako mi od sutra imamo nula inflacija, to znači da one ostaju na ovom sadašnjem nivou. Znači, te povećane cene su na sudbina. A nećemo imati nula, imaćemo, ona će posustiti polako, dakle, porašće još malo, pa će tek onda u nekom trenutku stati. Da zastanu na nekom nivou. U perspektivi vi kažete da očekujete da ponovo sednete u okviru socioekonomskog saveta, je li tako, i razgovarate o korigovanju cene minimalne zarade i mislite da bi to moglo da se dogodi tek, kako rekao ste, polovinom godine, dok prođu izbori, pa dok se formira vlada. Kakva su vaše očekivanja u tom smislu? Pa, naše očekivanja su više u sferi nada i opet apela prema onima koji zaista kreiraju ekonomsku i socijalnu politiku, jer, evo da kažem, znači, za 9% procenata je povećana minimalna zarada, faktički ova inflacija i troškovi života su to pojeli, anulirali, pojeli, i mislim da bi bilo zaista u redu kada se formira vlada da sednemo i da onda analiziramo šta se sve dešavalo u prvih nekoliko meseci, prvoj polovini ove godine, bilo bi realno. Druga naša inicijativa da zaista prerano počinju pregovori oko minimalne zarade, trebalo bi ih pomeriti pri kraju godine i tu idemo, kako bi se rekao, u susret poslodavcima da bi oni mogli pravovremeno da planiraju, a u stvari onda uopšte nemamo analizu šta može u posljednjem kvartalu neke godine da se dogodi. Znači, predlažemo da recimo krajem novembra ili decembra pregovaramo oko minimalne zarade, a oko ostalih zarada da zaista sindikati budu uključeni sa vladom u te projekcije. I onda zaista da vidimo kojim sektorima možemo povećati u javnom sektoru, povećati plate, za koliko, vodeći računa o tome da i privatni sektor ima jednu percepciju da kod njih su te plate i zarade niže, a da oni stvaraju novo bogatstvo i da kroz poreze, kroz akcize, kroz PDV faktički pune budžet odakle se plaćaju ljudi. Znači, moramo da napravimo jedan možda malo širi dijalog i razgovor i diskusiju oko svih ovih stvari koje životno interesuju zaposlene. Nas pre svega interesuju uslovi rada i visina zarada. Profesore, na kraju ono što interesuje naše gledalce verovatno jeste i to da li će krediti poskupeti. Pa kamatna stopa uvijek uključi očekivanu inflaciju. Dakle, ako i vi imate inflaciju od 7%, a kamatu od 3%, onda u suštini imate negativnu kamatu od onih 4% razlike. Dakle, oni krediti koje smo imali, ne znam, 70-ih, 80-ih, pa to inflacija pojede kredit, to je moglo u socijalizmu, nije ni tada moglo, ali tada je sve bila društvena svojina, pa se onda jela supstanca tih banki. U privatnom sektoru vi uzimate nečiji novac, dakle, to je nečiji novac. Ako sad pozajmite novac, neko je stavio taj novac u banku, pa ga vi pozajmite
I to ne može dugo da traje. Dakle, kamate će morati da uključe tu očekivanu inflaciju. I u tom smislu, ako ovo potraje, naravno, kamata će morati da pokrije to. Za sada i dalje ne pokriva nekako. Još ni banke izgleda nisu uhvatile priključak sa još tim. Još se drži ta kamatna stopa na relativno niskom. Da, i ponekad jeste realno negativna. Dakle, ali na dugi rok ona mora da uhvati priključak. Mora da pokrije inflaciju i da onda još neku premiju iznad toga uključi. I još jedan realan udar na zaposlene, dobar deo zaposlenih ima, je li tako, i stambene kredite i ostale keš kredite. To znači da će kamate stope rasti praktično i za kredite koje smo već uzeli. I obaveze zaposlenog. Ako su varijabilne, da. Da, većina jeste varijabilna, uglavnom. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Svakako ćemo se još baviti ovim temama. Hvala vama. Hvala vam. Bila je ovo tema dana. Vi ostanite uz nas. Uskoro smo ponovo sa vama.